Udruženje muzičara Muzičko sazvežđe organizuje treći internacionalni umetnički festival Valjevske umetničke svečanosti. Prve godine, jel te, prikazali su nam goste iz Rusije, druge godine zbog koronavirusa festival je održan u online formatu, ali ono što je pohvalno jeste da nisu odustali od organizacije ovog festivala. I evo sada najavljujemo treći festival koji počinje večera. Sa mnom u studiju Aleksa Mirković iz udruženja i predsjednik udruženja Muzičko sazvežđe i gost iz Kazahstana, pošto je Kazahstan zemlja koja je gost ove godine, Amir Žalimov. Dobro jutro i dobrodošli naš jutarnji program. Dobro jutro. Evo. Da čujem ovo kakav će to program biti naredna tri dana u Valjevu. Grad je podržao ovaj festival, Moderna galerija je jedan od saradnika ove godine, pa evo da čujemo nešto više o festivalu koji već počinje večeras, pa oni koji žele da znaju kada i gde treba da dođu. Da, dakle treći put organizujemo festival uz podršku grada, ali i uz partnerstvo ne samo Moderne galerije, već i Centra za kulturu Valjevo. Festival počinje večeras, kroz tri dana, odnosno tri večeri, imat ćemo zanimljiv program sa gostom iz Kazahstana, Amirom Žalimovim, koji će najpre večeras izvesti program na balalajci, dakle instrumentu koji možete videti, odnosno održat će solistički koncert. A sutra će nam i predstaviti Kazahstan kroz jednu zanimljivu prezentaciju. Takođe će u okviru sutrašnje večeri profesorka Danijela Rakić reći nešto više o Srbiji, s obzirom da je festival tako postavljen da je Srbija zemlja domaćin svake godine i imamo uvek neku drugu zemlju koja gostuje, tako da ćemo sutra moći da čujemo obe zemlje i da publici ostavimo da uporedi šta je ono što je slično, šta je ono što je različito i uopšte da sazna nešto novo. Treći festivalski dan, odnosno poslednji, će obeležiti koncert Tria Artis, klaviriskinje Andrijane, odnosno pijaniskinje Andrijane Božić, violiniskinje Angeline Novaković, klarinetiste Andrije Mirkovića i oni će takođe izvesti vrlo interesantan program. A takođe u okviru festivala ugostit ćemo i doktora Zorana Rakića koji će održati masterclass harmonike, dakle to je nešto što smo počeli prve godine, tako da nastavljamo eto, tu tradiciju. Ja bih želeo da napomenem da je festival humanitarnog karaktera, tako da će posetioci moći na svakoj festivalskoj večeri da daju svoje priloge za lečenje deci iz Valjevskog kraja kojima je neophodna konstantna terapija. Dakle, mi smo i na prošlom festivalu koji je bio online imali online masterclass i sredstva su uplaćena za tu decu, međutim njima je nažalost i sada potrebna terapija, tako da pozivam sve ljude da ne samo da dođu da uživaju u programima, već i da eto, bude i koristan u tom smislu festival, dakle i da pomogne. Večerašnji koncert koji će se održati u Modernoj galeriji Valjevo počinje u 19 časova i naravno u koncertu će prethoditi otvaranje festivala. Dakle, kad smo već kod tog humanitarnog dela, ulaz je besplatan, ali svi koji dođu mogu dati prilog onoliko koliko mogu i koliko tako žele. Tako je, dakle nema ulaznica, ništa nije obavezno, ali bi eto, bilo lepo naravno da se svi udružimo i da pomognemo našim sugrađanima. Jel se već zna kome će biti pomoć usmerena ili ne? Da, na kutiji je dakle, sve napisano, ima petoro dece iz Valjevskog kraja i novac će ravnomerno biti raspoređen i uplaćen na račune dece preko fondacije Budi human. Da li je bilo, program je bogat, evo tri dana bogatog programa za ovo vreme sada u kom se nalazimo, da li je bilo problema i nedoumice oko toga da li će festivala uopšte biti i na koji način zapravo da ga organizujete, jer ipak je internacionalni, podrazumeva dolazak gostiju iz drugih zemalja.
Da, to je bilo prvo pitanje, šta uraditi sa festivalom, da li nastaviti u online formatu. Međutim, ovaj festival je počeo sa tom idejom da se okupljamo, da se upoznajemo međusobno, da svaki naš sugrađanin može da pita šta ga interesuje, i ne samo dakle, u okviru događaja, već i posle toga da razmeni kontakt, pa možda i da razvije buduću saradnju sa gostima koji su, dakle, tu, da kažem, pred vratima. Tako da razmišljali smo u kom formatu da realizujemo festival, međutim odlučili smo da budemo hrabri i s obzirom da je festival na leto, a uglavnom po onome što smo pratili tada i virus nije toliko aktivan, eto, rešili smo malo i da rizikujemo. Moram da kažem da je planirano bilo da na koncertu večerašnjem, koji ima naziv Zvuci iz Kazahstana, gostuje i harmonikaš Olžas Nurlanov, i da izvede solo program, ali i da izvede i nekoliko kompozicija sa Amirom, s obzirom da oni nastupaju kao Kaz duo. Međutim, eto, nije nas sprečio virus, ali nas je sprečio kvar na harmonici. Olžasov i on nije mogao da doputuje ovde, nije prosto bilo vremena da to popravi, ali mislim da će, odnosno siguran sam da će naši sugrađani uživati u koncertu balalajke, s obzirom da taj instrument kod nas nije toliko popularan, ali nisam siguran koliko su se uopšte sugrađani susretali sa ovim instrumentom, a on zaista može predivno da zvuči. Siguran sam da će u prostoru kakav je moderna galerija, u tako jednom lepom i akustičnom prostoru, ostaviti jedan jak utisak, naročito kada imamo gosta koji je za manje od dva dana, dakle, osmelio se i rekao da ja ću nastupiti kao solista i odsvirati ceo koncert. Čućemo nešto više kasnije o tom instrumentu, ali hoću samo da pitam zbog čega ste se odlučili ovo da Kazahstan baš bude gost ove godine. Da, dakle, poznanstva i prijateljstva koja članovi našeg udruženja uopšte sklapaju sa, u svojim aktivnostima u drugim zemljama, su, eto, da kažem, urodila plodom, i zbog toga smo, tako smo se i upoznali sa Kaz duom, odnosno sa Amirom i Olžasom. I uglavnom ono što smo pratili je da su istočne zemlje otvorenije, malo što se tiče, i malo slobodnije što se tiče COVID pravila, tako da smo rešili da eto, to bude ove godine Kazahstan, a u suštini je u planu već naredni festival. Možda bih mogao da kažem da je program skoro potpuno spreman, i trebalo bi da to bude jedna zapadna zemlja, ali o tom potom. Dobro, radite punom parom, ako već imate program i za narednu godinu. Trudimo se, naravno. Da, to je svakako pohvalno, a evo da čujemo nešto više od Amira, evo da ga ne zapostavimo. Došli ste kasno sinoć zapravo i verujem da nije stigao toliko da upozna Valjevo od prvi put u Valjevu. Da, mi učera poznao tam prijehali u Valjevo. Ti, naverno, nije uspjel posmatrati. Nije očin uspjel осмотреть город, но пока все нравится. То есть, пока мы сходили поесть и поспать, и все. В принципе, пока что не успел посмотреть город, но ощущение достаточно хорошее. Да. А ты первый раз в Валево? Да. Первый раз в Валево, первый раз в Европе. То есть, очень интересно, как вы здесь живете. Da. Dakle, mi jesmo kasno stigli, nije uspeo mnogo da vidi, ali ono što je vidio mu se zaista dopada. Dopada mu se mnogo naša hrana. To je ono što je uspeo da... Da, većini ljudi se svidi hrana i obrate pažnju na to. Proba, i on je uopšte prvi put i u Valjevu i u Srbiji, uopšte u Evropi. Tako da, i jako mu se dopada kako mi ovde živimo, ono što je mogao da vidi. Naravno, on je istraživao malo pre nego što je došao o našoj zemlji, a s obzirom da smo pomenuli hranu, ja bih dodao da će sutra na prezentaciji biti govora o kazahstanskoj kuhinji i jedno malo iznenađenje.
Eto, još jedna lepa informacija, još jedan razlog da, da dođu ljudi na, na ovaj festival. A kad je već pomenuo da je ovde, da je zapravo prvi put u Valjevu, u Srbiji, u Evropi, to je možda za tebe još jedan izazov da mu na najbolji način predstaviš i naš grad i našu zemlju. Da, tako je. Koji god da gost dođe, naročito ako je prvi put u Evropi. Naravno da se trudimo da uvek ode sa lepim uspomenama i sećanjima na, na našu zemlju i da poželi da se vrati. To je ono što je nama najbitnije, prosto kao organizatorima. Nadam se da će tako biti i ovog puta. Prošlog puta jeste bilo tako. Dobro, pošto je pravilo eto, festivala da Valjevo zapravo bude domaćin, da druga zemlja je, je gost i na neki način je ideja da se predstavi kultura i umetnost zemlje gosta. Šta je ono što će moći da vide posetioci i da čuju, da saznaju, eto pomenuli smo samo hranu kao jedan segment. Šta je ono što bi on mogao da, da kaže? Što tam još obudjet, kako ti budeš predstaviti Kazahstan čez etu prezentaciju, što krome kuhnji ja raskazal, što tam budjet malinkoj surpriz i što tam, da, i što tam budjet predstavljati kuhnju, no što još ovo jest u prezentaciji i što mogu... Pa imamo kuhnje, естественно, конечно, Казахстан своей кухней популярен, но кроме кухни, значит, расскажу о традициях, о каких-то играх, о конях, естественно, и, ну, так как мы музыканты, я расскажу о, о национальных казахских инструментах, как они звучат, что на них играется, как они используются и так далее. A pro surpriz, no, prihodite, posmotrite. Da. Dakle, osim kuhinje, gde sprema jedno iznenađenje za koje je rekao dođite da vidite, predstavit će tradiciju, predstavit će muziku Kazahstana, bit će reči o kazahstanskim narodnim instrumentima, dakle tradicionalnim instrumentima i o, o konjima, o, akanja, da, yeah. O konjima iz kazahstanskim konjima, dakle vrstama, posebno tako da. Da. I sve ono što je što su neka glavna obeležja, naravno ta prezentacija će biti ukratko upoznavanje sa tim, ali nama jeste cilj da ljude zainteresujemo za za neku zemlju pa da možda dalje istražimo. Instrument koji, koji želi da nam pokaže nešto što nije toliko popularno kod nas i verujem da mnogi nisu imali priliku ni da ga vide, ni da čuju. Tako da je još jedan razlog da dođu i, i da se upoznaju i sa njim. Da. Instrument balalajku nas ljudi nije tako často, tako što raskazali što... Da, ну, da, možno i raskazati ću nešto. Balalajka je ruski instrument i... Что ж, ну, достаточно простой конструкции. Три струны, гриф, корпус. Все, в общем, очень просто и красиво. Да. Так. Так что... Балалайка – русский инструмент. Это... Потпуно jednostavan, три жице, врат и тело. Zbog čega se odlučio baš za taj instrument? Pošto on je iz Kazahstana, da. Ako sam dobro razumela, on studira u... Ili živi u Rusiji. Da, on studira i živi u Rusiji, po nacionalnosti je Kazahstana. Da, po čemu ti tam rešil? Da, вообще, начал я, точнее, познакомился с балалайкой я в 5 лет. То есть моя мама работает в школе искусств и привела меня на концерт. Ну, там я ее за юбочку подергал. Мама, хочу играть на баяяйке, в общем. И, как бы, мама спрашивает, может быть, на фортепиано? Все-таки сын. Может быть, что-то такое. Я говорю, нет, мам, балалайка. Вот. И, ну, так все и началось. В принципе, я ходил с садика, со школы в школу. И после, ну, я ездил много по конкурсам, концерты. И я продолжил свое обучение в Башкирии, в Уфе, в России. И сейчас, на данный момент, обучаюсь в Москве, в Академии имени Гнесиных. И, ну... В общем, как-то так. А, что про... Про добро. Про добро, да. Да. То есть в Казахстане таким популярным инструментом является домбра. Это похожий инструмент, только отличие, ну, грубо говоря, в
корпусе, он круглый, не треугольный, и там две струны. Two strings. Да. Ну и звучание, конечно, очень такое колоритное. То есть подчеркивает, в общем, вообще казахское все нутро. Dakle, Amir je rešio da svira balalajku jer njegova majka radi u umetničkoj školi i kada je bio na jednom koncertu, rekao je majci ja hoću da sviram balalajku. Ona je pitala da ne želiš možda klavir ili nešto drugo, a ne, balalajku je htio da svira. I on je onda krenuo još u muzičku školu, krenuo je na takmičenja, festivale i to je, dakle, postao da njegovog života. Ono što je pomenuo je dombra, to je kazahstanski instrument koji je vrlo sličan balalajki, ali razlika je samo u korpusu, dakle, okrugli više instrument i ima dve žice, ali i jedan i drugi instrument imaju taj specifičan zvuk, s tim što dombra još ima taj specifični zvuk za muziku, kazahstansku muziku. Dobro. Mislim da smo zainteresovali ljude i da smo samo delić atmosfere ove koja će biti ova naredna tri dana preneli. Dakle, još jednom, sva dešavanja su u Modernoj galeriji, da. Tako? Da. Ja bih samo ponovio zbog gledalaca. Nisu sva dešavanja u Modernoj galeriji. Prvi koncert večerašnji je u 19 časova u Modernoj galeriji, Zvuci iz Kazahstana, nastup Amir. Sutra će biti prezentacija u 18 časova, takođe u Modernoj galeriji, a poslednji koncert, sutrašnja prezentacija, rekao bih, zove se Kultura kao most, pošto ćemo imati spajanje, dakle, predstavljanje dve kulture, u 18 časova, dakle, Moderna galerija, a u nedelju koncert Tri artist, u 19 časova u Centru za kulturu, odnosno u foajeu ispred velike sale. Kao što sam rekao u razgovoru pre ovog gostovanja, trudimo se da tražimo neobične i akustične prostore, a prostor Moderne galerije i foaje ispred Centra za kulturu to svakako i jesu. Dobro, ja se nadam samo da ćete naći prostora i vremena da mu pokažete grad i da, svakako, evo, da on sazna nešto više o našoj kulturi, pa evo da možemo sledeći put, ako bude prilike da dođe, da čujemo i njegove utiske. Najska zaloštam obezatelju, tebi ja prevesti ekskurziju po gorodje i sljedeći raz kak prijedeš, no, tam raskazivaš svoji pulni upečatljenja. Ja. Hvala. Nadam se samo, evo, to nisam pitala, da nema nekih ograničenja zbog pandemije što se tiče ulaza i da li je da, sve, dakle, to... Da, dakle, sve mere koje su na snazi, eto, da poštujemo, naravno, mi ćemo i tako i namestiti sedišta na distanci i tako dalje, maske su poželjene svakako. Broj mesta nije ograničen ili jeste? Za sada nije, mislim da za toliko, s obzirom na sve masovne festivale i tako dalje, trudit ćemo se da sve mere poštujemo i naravno da smanjimo rizik zaraze. Za sada ne najavljujemo ništa drugo iz Udruženja Muzičko sazvežđe? Ne, Udruženje je juče završilo međunarodnu konferenciju u Zemunu sa gostima iz Letonije, Rusije, Bosne i Hercegovine, Crne Gore i Srbije. Danas se završava seminar klarineta na Divčibarama slovenačkog profesora Jože Kotara i danas počinje festival Vaus, tako da tri međunarodna projekta u 10 dana. Eto, ove godine smo tako uradili dok još uvek može da se putuje. Naravno, jeste malo naporno, ali trudili smo se da ovo leto maksimalno ispunimo lepim aktivnostima i umetnošću. Ja vam želim puno uspeha na festivalu, večeras puno uspeha na koncertu, tebi puno uspeha u daljem radu, evo, pošto već od septembra ideš u Rusiju, a nastavljaš svoj put tamo, ali evo, kad sledeći put dođeš u Valjevo, vrlo rado ćemo te ugostiti ovde. Hvala mi, ja vrlo rado dođem u vaš studio. Evo, još jednom puno sreće i odmorite se, evo, za večeras. Hvala.